Ako se s kim ono druži, viš kako se polako prestaje da se druže jedni s drugim od... Sve stvari. Pa sve iz interesa se druže jedni s drugim od... Viš kako im je, njima nije jasno kako to da se ti i ja još uvijek nismo posvađali. Da, ne daj Bože da se posvađamo. I svi kao, pa nemamo ti i ja, zašto se posvađamo, realno? Ne daj Bože. I svi kao, vidit ćeš ti kao ko je ona. Vidit ćeš ti kao u finalu. Mislim se, zašto ljudi imaju toliko loše misli, negativne? Moraju oni nešto da, znaš, ono... Pa zato što su oni negativni i onda gledaju se negativno. Baš bez veze. Pusti, ćuti. Mene ko mrzi uvek će gledati negativno, a ono neće pozitivno gledati, sigurno. Ali nema veze, zato kad izađu odavde vidjet će snimke, vidjet će sve. Viš kako me ljudi s polja poštuju, šalju mi poklone, svi. Da. Pa meni je to najbitnije napolje, da me ljudi vole, ovdje ne moram. Niti želim da me ovdje vole. Ma ovdje stvarno ne treba... Iznesem svoje mišljenje i zato me mnogo... Ovdje mi je stvarno mišljenje, možda troje ljudi mi znači i to je to. Eto. I dovoljno od mene. 10% dosta. Vidi je žel. Nije fair, brate, nas kažnjavaju honorarom, brate. Posle 6 sam legla mrtva, hronično sam neispavana. Meni 6 sati ispavam, 7. Ne može mi pomoći kuk se komiram kad spavam. I onda se nađu da kažnjavaju. Sad ću totalno biti neaktivna do kraja. Samo ću čudati. Ja. Ako mi cilj da budem neaktivna... A ne, ja sam stvarno hronično neispavan. Ja se trudim i sve ovo, ono, mogu mene da kažnjavi honorarom. Beš. Ne, sad ću se isključiti. Ne, ali ja sam stvarno hronično neispavan i... Kako nismo od početka? Ne znam, oni znaju da se mi nećemo dogovoriti. Ja da budem ista ko neko prije 2 mjeseca, mjesec dana. A šta mjesec, pre 2 nedelje dođu? Ako da ja ne bi volila. Nema i obzira uopšte, iskreno. Što, evo, kad nisam spavala, nisam kažnjala. Kad bi se ti ljudi stavili na naše mjesto ovde, bilo bi se drugačije. Da, da. Znaš, šta je, tu je, tu smo, gde smo. Koliko ti kazni imaš? Ima mene 5. Uf, ozbiljno. Da nije baš tako kako ta osoba kaže. Nebojša dao tompus. Znaš, srećeš da mi Nebojša dao tompus. Kad je tebi rođendan? 12.